koji je u ovom sazivu predložio preko 30 izmjena i dopuna zakona i anketnih odbora. Danas povlačim sve njih iz procedure, s obzirom da ne postoje odgovarajući uslovi sa kojim bi Skupština mogla da izađe u susret ovim predlozima koje sam predlagao zajedno sa građanima Republike Srbije koji su ili lično zainteresovani za njih, ili je interes javnosti bio toliko veliki da bi oni morali da se nađu pred nekim anketnim odborom. Dakle, smatram da ne postoje uslovi u bojkotu Skupštine koji bi mogli da doprinesu tome da se bilo šta suštinski reši kada su u pitanju ovi predlozi, da ne postoji spremnost i naravno vladajuće većine da izađe u susret opozicionim poslanicima, to znamo već duže vreme, ali isto tako apelujem kada se budu, ja se iskreno nadam, jednog dana odnosi popravili na političkoj sceni Srbije i kada Narodna skupština bude ponovo ono što bi ona trebala da bude, centralna politička institucija koja se bori za interese građana, gde narodni poslanici govore u njihovo ime, onda apelujem na sve kolege koje budu u ovom ili nekom narednom sazivu Skupštine da ove predloge zajedno sa mnom iznesu i da se bore za njih, zato što su oni suštinski važni za živote ljudi i za svakodnevni život građana. Ja ću podsjetiti na samo neke od njih, da se ovde nalaze zakoni o zapošljavanju mladih, s obzirom da smo jedna od zemalja koja je najveća problema koja je u pitanju ovih mozgova. Podsjetit ću na sve one afere koje su se dešavale i kada je u pitanju Sava Mala, koja je na kraju ušla i u izveštaj Evropske komisije, na afere poput onih koji su bili, imali smo prilike da ih čujemo i vidimo i kada je u pitanju PKB, i kada je u pitanju privatizacija JAT-a, i kada su u pitanju mnoge druge malverzacije. Ono što je veoma važno jeste da se ovde nalaze i anketni odbori koje nikada nismo imali prilike da organizujemo, s obzirom da skupštinska većina nikada nije imala hrabrost da njima priča, i kada su u pitanju nasilnici kojima koji svojim oružjem legalno stečenim su ubili do sada preko 50 i nešto žena od trenutka kada smo predložili ovaj zakon, do toga da i dalje ne znamo zbog čega tužilaštvo za ratne zločine ne dostavlja, kada je u pitanju Žuta kuća, sve podatke za sve zločine koje su se dogodili na Kosovu i Metohiji u tom ratnom periodu 99. i 2000. Ono što je za nas veoma i dalje važno je ono što smo nekoliko puta imali prilike da podučemo i kada je u pitanju odbrana, kada su u pitanju vojnici, policajci, profesori, kada je u pitanju obrazovanje i kultura, sve predloge koje smo predlagali sa onim, opet meni nekako najvažnijima, tiče se mlađih generacija o zapošljavanju mladih, neka ostanu za neko bolje vreme i neka ostanu za ono vreme kada će ovo ponovo biti institucija koja će voditi računa o građanima, a ne institucija gde će samo sedeti i po ceo dan fingirati demokratiju poslanici vladajuće većine. Do tada bih apelovao na svoje kolege da nastave borbu, barem one koji su u bojkotu, da nastave svakodnevnu borbu za građane. Mnogo toga i dan danas smo pokrenuli kada su u pitanju profesorke iz Ćuprije, njih 8 je ostalo bez posla da bi se zaposlili na njihovim mestima visoki funkcioneri i narodni poslanici Srpske napredne stranke, Vladimir Orlić, gospodin Martinović, Darko Laketić, državni sekretar, gospodin Bošnjak. Imali smo takođe aferu Bristol koju smo uspeli velikim naporima uz velike žrtve da rešimo. I naravno sada takođe se bavimo azbestnim naseljem i situacijom da preko 2000 vojnih beskućnika i dalje, bez obzira što imaju pravo na stan, to pravo ne dobijaju iz prostog razloga što Ministarstvo odbrane ne želi da prihvati njihove probleme, dok Aleksandar Vulin, a ovde smo imali jedan anketni odbor koji je samo vezan za njegovo sticanje stana, dok Aleksandar Vulin može na nelegalan način da stekne stan, 2000 vojnika, oficira i podoficira vojske
Republike Srbije i dalje nije stambeno zbrinuto, a neki žive i u kancerogenim naseljima zbog kojih teško oboljevaju ili čak, nažalost, gube svoje živote. Dakle, nastavit ćemo da se borimo van institucionalno, ali kada su u pitanju ovi predlozi, njih povlačimo iz procedure zato što nema smisla da se više nalaze u ovakvoj skupštini koja ne želi u njima apsolutno da raste. Može jedno pitanje. Jeste obavestili SNS poslanike o tome da su životi vojnika u opasnosti u tom naselju? Ako jesu, kakav je njihov odgovor? Kažu njim odgovora kao i kada je u pitanju bio pristup. Znači, Ministarstvo odbrane, ako se sedite tokom odličnog pitanja, dakle tokom situacije koja je tako bila dramatična, gde su ljudi veoma lošeg zdravlja i u veoma poznim godinama se odlučili na definitivni štrajk glađu do kraja. Nakon 7 ili 8 dana štrajka glađu, Ministarstvo odbrane na čelu sa Vujovićem je govorilo da mi nismo u pravu i da mi tražimo nešto što tim ljudima ne pripada. Svega nekoliko dana nakon toga ga je demantovao sam predsednik Republike time što je rekao da oni ipak imaju ta prava. Dakle, u tom slučaju ministar odbrane nije odgovarao za sve ono što je iznosio. Mene je lično optuživao da radim stvar koja je protivzakonita i da dovodim u pitanje života tih ljudi. Apsolutno to nije bila istina i kao što znate, jednim naporom zajedno smo uspeli da uz teške ruke dođemo do određenog rešenja. U suprotnom mi sasvim sigurno imali žrtve. U tom slučaju, kada je u pitanju azbestno naselje gde žive ljudi koji preko četvrtina naseljenih je preminula, četvrtina je teško obolela, a tamo su mladi ljudi koji su se među vremenu rodili i žive u tim privremenim smeštajima, a država Srbija apsolutno ni na koji način, kao ni ministarstvo, ne vodi računa o njihovim interesima, čak i ukida njihova stečena prava poput Bristola. Dakle, ta nepravda koja se zvala Bristol, ona je na svakom koraku u Srbiji. I mnogo nepravdi, mnogo Bristola je danas u Srbiji koje je potrebno rešiti. Više ne možemo da ih rešavamo na institucionalni način, rešavat ćemo ih van institucionalno, pritiscima javnosti i naravno u saradnji sa građanima Srbije. Ovde su takođe bila pitanja i kada je u pitanju Krušik i kada su u pitanju mnoge druge afere i mnoge druge fabrike koje su na jedan čudan način poslovale i privatizovale se. Dakle, i kada je u pitanju ceo sistem odbrane, dakle, žao mi je što ne možemo da vam razgovaramo na jedan ozbiljan i odgovoran način u ovom parlamentu i da kroz institucije rešavamo ovako važna pitanja. Ostaje nam jedino da van institucionalno zajedno sa građanima skrenemo pažnju, pre svega vas, medija, pažnju građana i da se zajedno borimo kao kada je u pitanju pravo Aleksandra Obradovića na ustavom, zakonom zagarantovana ljudska prava. A kad je u pitanju, izvinite, bojkot izbora, sad su bili europarlamentarci ovde, pokušali su da posreduju u pregovorima između vlasti i opozicije, kakav je vaš stav vezano sa tim izborima 2020. Zato što deo nekih medija objavljuje kao da poslanici DS-a u Skupštini zagovaraju prekid bojkota izbora. Pa mene zanima, prekid bojkota izbora, izlazak izbora, pominju i vaše ime, pa me zanima vaš konkretan stav. Dakle, apsolutno nema govora. Napori europarlamentaraca, mogu samo da im kažem jednu veliku hvala zbog toga što su prepoznali u Srbiji postoji problem, što su došli ovde i što su važili opoziciju na najveći mogući način time što su ih pozivali na razgovore i time što su slušali kakvi su problemi u Srbiji i sa kakvim problemima su slučali građani Srbije, ne opozicija, građani Srbije. I evropski parlamentarci nisu došli u Srbiju da se još jednom razumijemo zbog opozicije, zbog građana Srbije. Iz tog razloga su oni naši najveći partneri u rešavanju ove političke krize koja je nastala u Srbiji. Ja im se na tome zahvaljujem i ostajem optimista. I to jeste jedan od onih, kao i poslanički klub Demokratske stranke, jeste među onima koji tvrde da nismo uradili dovoljno da bi zajedno se sa njima izborili za bolje uslove za građane. I mi nastavljamo to da radimo i nastavit ćemo to da radimo u
narednom periodu i nikako ne bih voleo da prestane ova borba za fer i poštenje izborne uslove, zato što mislim da je ovo jedna prilika koju je Evropski parlament zainteresovan i na tu priliku apsolutno ne smemo da propustimo i ne smemo da se pravimo da ona ne postoji. Da li su ipak održani koncerti Starleta u višoj školi, da li imate informaciju u Ćupriji? Yes. Ili je to otkazano, dakle, možda, ili je... Ne, dakle, kada je u pitanju viša medicinska škola u Ćupriji, nastavnom kadru su smanjene plate, s druge strane su se finansirale razne starlete i narodne pevačice, koje su na budžetu škole dobijale ili dobijali novac za određene koncerte i određene proslave. Ja sam to izneo u javnost sa svim podacima kada se i kog datuma sve to održavalo. Ono što je danas slučaj jeste da je u toj školi ostala još jedna profesorka koja je uzbunjivač, Sučica Ivanović, koja je stala na stranu svoje koleginice koje su opuštene. Njoj je danas, to je ovih dana, da ne kažem danas, pre nekoliko dana, ukinuta čak i zdravstvena knjižica i zdravstveno osiguranje u sred terapije koju je primala za jednu veoma, rekao bih, ozbiljnu bolest koju ja, naravno, ne smijem da govorim, ali to samo govori o pritiscima koji se i dalje vrše prema onima koji žele da poštuju zakoni, koji ukazuju na to na koji način se troše sredstva. Ta škola i dalje na jedan čudan način vrši propise kada je u pitanju, krši propise kada je u pitanju akreditacija i na jedan veoma čudan način se i dalje zapošljavaju stranački kadrovi. Po priznanju samog bivšeg direktora, tu je zaposleno preko 60 novih partijskih funkcionera, dok su one kompetentne profesorke i dalje, među kojima su i samohrane majke, ostale bez posla i one se dalje sude i ta suđenja mi posećujemo i pružamo svaku vrstu podrške i pravu i moralnu i smatramo da građani moraju da stanu uz njih. To je način na koji danas funkcioniše Srbija. Onaj koji je kompetentan, taj ostane bez posla, ukoliko se slučajno uzbunite, onda ste i kažnjeni, poput Aleksandra Obradovića, poput Sučice Ivanović, i naravno da ćemo se boriti zajedno sa njima i naravno da ćemo dalje obaveštavati javnost. Ono što je veoma, evo kad ste me već pitali, značajno jeste da ministar prosvete je meni lično obećao da ćemo ovaj problem rešiti u februaru ove godine, zatim je rekao da je krajnji rok mart ove godine, zatim je negde u maju, junu na jutarnjem programu na nacionalnoj frekvenciji televizije Prva takođe rekao da će rešiti to u narednih nekoliko dana. Prošlo je više od godinu dana od kada su otpušteni i ostale bez posla, taj problem se ne rešava. On kao ministar izbegava da se suoči i sa mnom kao narodnim poslanikom, jer ako je lagao mene, pa kako da mu veruje bilo ko radi danas u prosveti? I o tome se radi. Dakle, on izbegava da se suoči i sa mnom i sa otpuštenim profesorkama, nema hrabrosti da reši taj kriminal koji se dešava u višoj medicinskoj školi u Ćupriji, koji naravno, zapravo dokazano predvode visoki funkcioneri Srpske napredne stranke, među kojima su članovi predsjedništva i šef poslaničkog kluba Srpske napredne stranke. Hvala.